nezaustavljivo tehnika srlja napred. I naše priče, nemojte to da gledate, nemojte to da idete, tu više nema priče. To smo prevazišli. Sad možemo samo da probamo da kontrolišemo, da se pojavimo, da damo alternativu. Šta će naša deca da gledaju na tom internetu ako nema dobrog sadržaja? Svi su porobljeni, umovi su porobljeni. Na tom telefonu vi imate korisne stvari. Geografiju, putovanja, svet, ishrana, zdravlje. Ali imate i tekako teške ulice, sporedne ulice koje vode do propasti. Mi smo dali deci svet u ruci. Dali smo im telefon. Rekao, evo, deco, idite u svet. I deca odu na taj telefon i oni putuju po svetu. I sad neće svi da hode ovako ulicom širokom. Neko će sa strane iz neke uličice reći, pst, mali, dođi vamo. Dođi da ti pokažem nešto. I on će putem nekih aplikacija da nađe na sekte, na razne nenormalne stvari, na pornografiju, na ubistva, na pozive na samoubistva, a mi roditelji pojma nemamo ništa o tome. I tako nam se gube deca, a mi svako dete moramo da držimo kao malo vode na dlanu, nama se škole zatvaraju, nama se vrtići zatvaraju, nama se samo groblja šire. Znači, svako dete nam je dragoceno i to ne samo kao procenat. Nama ta deca treba da budu sposobna za život, treba da budu dobri ljudi, majke, roditelji, braće, sestre u ovom životu.